Srbiji ima mnogo konstruktora i proizvođača drvenih varalica, od kojih su neki, iako se time bave iz hobija, veoma cenjeni u regionu, pa i u svetskim okvirima. Beograđanin Goran Andrić izdvaja se od svih njih po tome što za sada jedini u našoj zemlji i na celom prostoru bivše Jugoslavije drvene veštačke mamce dekoriše i tehnikom pirografije. Šta je u stvari pirografija i na čemu si je ti primenjivo i kako ti je palo na pamet uopšte da probaš da je primeniš na varalici? Pirografija je tehnika oslikavanja drveta vatrom, za to se koristi pirograf, to jest usijana žica. Evo sad ću pokazati kako to izgleda. Kad se uključi, žica se usija, ovde je oko 1000 stepeni otprilike temperature. Pirografija se koristi za oslikavanje drveta, to je tradicionalan način. Može da se koristi i na koži. A onda sam tu tehniku primenio i na varalicama, konkretno na voblerima. Igrom slučaja preko interneta video sam Japanac da koristi tu tehniku i svidelo mi se, probao sam i pokazalo se kao jako, jako lepo i dobro. A na varalicama kad se radi ta tehnika, prisutan je reljef koji prilikom povlačenja daje pojačanu vibraciju. Pošto pretpostavljam zdravorazumski razmišljajući da nije moguće da ti rezovi budu uvek apsolutno isti, da li se to onda odražava na rad varalice u smislu da možemo da kažemo da ne postoje dve varalice oslikane pirografijom koje rade isto ili je ta razlika tako zanemarljiva da se može reći da ipak rade isto? Pa, rade isto. Kod varalice je dosta bitno da je njen oblik, znači otežanje, sve drugo, a ovaj reljef onda je samo taj dodatni deo koji je toliko mali, koji nije ovaj, a inače svaki unikat, jer je jednostavno nemoguće uraditi 20. Tako se. Pored, znači, svoje prednosti koje ima u ribolovu, ona je, ima svoju neku kao umetničku vrednost, znači svaki lovac. Dobro, ti voblere u osnovi praviš na klasičan način, ali tako, mislim, mimo toga što ih, da kažemo, pirografijom im daješ tu završnu obradu. Da, da, da. Ovo ostalo je on isto kao što rade manje više svi drugi, jel to je tehnološki isti postupak. Sve isto kao kad je u pitanju folija ili kad se radi sa bojom, jedno što je ovde, znači, drvo u prvom planu, znači vidi se da je vobler urađen od baze. Konkretno, ili nekog drugog drveta. Dobro, možeš na nekom vobleru da nam pokažeš ono kako otprilike se to, kako izgleda pirografisanje? Može. I koje ti varalice oslikavaš tehnikom pirografije i koje praviš zapravo od drveta? Kakve modele? Voblere, bube. Voblere u obliku ribe, je li tako? Da, da. Voblere u obliku bube. Vobler u obliku bube i radim glavinjare. Drvene? Drvene, da, što je kod nas malo ređe, znači teža izrada. Evo, baš na tome ću i pokazati kako se radi oslikavanje. Znači, žica je usijana, preko 1000 stepeni, znači trenutno tu. Mora se voditi računa da ne dođe do paljenja. Sada ćemo ovaj gornji deo uraditi. Taj reljef koji je, kom su prepoznatljive ove varalice. Znači ti ne iscrtaš unapred recimo nekom olovkom ili nešto, nego sve radiš na osjećaj. Sve je onda po osjećaju, da. Tako da je svaki unik. Znači kad bi teo sada ponovim, možda ne bi sigurno bilo identično. Tu ćemo ovdje nasjetiti da ima oko. Stomak.
ti možeš da pojačavaš intenzitet ili jačinu toga i da, dobijaš isto, znači, dublje... Da, dobijam dubinu, mogu i tonovi da se određuju, da bude svetliji ton, tamniji ton. Ti wobleri koje radiš tehnikom pirografije, jer oni ostaju u boji drveta pa se samo neka zaštita od odgo nanosi preko, da kažemo, urađenog wobler, ili mogu i da se farbaju? Mogu i da se farbaju, evo ovde primjera, znači da se kombinuje boja sa pirografijom ili da ostanu, da se vidi čisto struktura drveta. Kod njih se koriste malo drugačije zaštite odnosno na ove wobler, koje su isključivo, znači moraju da budu providne boje. E sad je ono moje sledeće pitanje, da li iz tvog ugla kao ribolovca, iz ugla onih koji pecaju na tvoje varalice, da li neko primećuje razliku u lovnosti varalice, zavisno od toga da li je obojena ili neobojena? Ili misliš da je to zapravo stvar onog poverenja ribolovca i situacije? Poverenje ribolovca. Postoje situacije u zavisnosti od bistrine vode. Da, možda neka boja da, ali po meni ipak je ta vibracija koju daje varalica presudna. Da li će da ona krene, da je napada ili ne. Kolika je najveća riba koja je do sada uhvaćena na neku tvoju rukotvorinu? Ko je to uhvatio i gde? Uhvatio je naš kolega Atila Koso iz Renjanina na Tisi, soma od 50 kg. Znači, samo ga je fotografisao i pustio je u prisutu svedoka. Na wobler ili? Na glavinja. Na glavinja, drveno. Da, a na wobler je bilo je smuđeva 7-8 kg štuka. Tako.